I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o Cauchyjevoj teoremi. Nećemo sada dokazivati ovu teoremu, nego ćemo je samo formulisati. Cauchyjeva teorema glasi: neka su funkcije f i g neprekidne na segmentu AB i neka imaju konačne ili beskonačne izvode na intervalu AB. Ako je izvod funkcije g u tački x različit od nule na intervalu AB, onda postoji xi iz segmenta AB, tako da važi formula da je vrednost funkcije f u tački B minus vrednost funkcije f u tački A kroz vrednost funkcije g u tački B minus vrednost funkcije g u tački A jednako izvodu funkcije f u tački xi kroz izvodu funkcije g u tački xi. To bi bilo sve u ovom videu, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal, uskoro se vidimo sa novim videima, pozdrav i sve najbolje!